sad snimam polako, Marija. Ne mogu ja to snimati, daleko je to meni. Evo hranim vrapce. Kako se oni hrane jedni druge? Hrane jedan drugog. Evo sad opet Micka. Ne znam kako se hrani, kao da je dijete mu hrani ga. Ni to je dijete njeno, Marija. Kako ona njega hrani. Vidu. Prepala su one njega. Ona hrani dijete svoje, ona Marija. Ovo je beba njena, pa da. Kako je majka, ona njega hrani i neće ona da jede, ona daje njemu. Evo hrani vrapce. Sada njega hrani, gornicu. Da ga hrani. Kako hrani, vidio.
Evo, završili smo ptice, kako smo hranili ptice, sada pogledamo šta ima u moru i da završimo snimanje.